Rak grlića materice jedan je od onih karcinoma koja je najlakše sprečiti. Ipak, Srbija je po obolevanju i smrtnosti od ove bolesti na trećem mestu u Evropi, odmah iza Moldavije i Litvanije. Ovaj karcinom svakako je jedna od najvećih pretnji po zdravlje žena, s tim što se preko 85% bolelih i umrlih javlja upravo u zemljama sa niskim i srednjim prihodima i zato je Svjetska zdravstvena organizacija kao prioritet u narednim godinama postavila globalnu eliminaciju infekcije HPV-a koja uzrokuje najmanje 5 vrsta raka. Svjetska zdravstvena organizacija je stoga i preporučila da vakcinacija protiv HPV-a bude uključena u nacionalni program imunizacije, što je Srbija i učinila, stavivši ovu vakcinu na listu preporučenih u okviru nacionalnog kalendara imunizacije od aprila 2019. godine. Međutim, u Srbiji, nažalost, roditelji sami kupuju umjesto da deca dobijaju o trošku zdravstvenog osiguranja. Koliko je vakcina efikasna, bezbedna, zašto se vakcina i ne dobije o trošku zdravstvenog osiguranja, pitamo naše goste u studiju Novog dana, novinarka Marija Ratković koja je imala raka grlića materice, epidemiolog Predrag Kon iz Gradskog zavoda za javno zdravlje, a nešto kasnije uključit ćemo i doktora Srđu Jankovića, imunologa iz Univerzitetske dečije klinike Tiršova. Dobro jutro i hvala vam što govorite za Novi dan. Doktore Kon, dakle, zašto je HPV vakcina važna? Pa mi imamo situaciju koju ste vi sad malo pre rekli, praktično epidemiološku, koja vrlo jasno pokazuje da imamo veliko opterećenje ovog karcinoma, a HPV vakcina je u stvari primarna zaštita, za razliku od ove sekundarne gde se vrše skrininzi, pregledi, rano otkrivanje i hiruško lečenje. Vakcina predstavlja stvaranje jednog imuniteta, stvaranje barijere u prenosivosti, tako da je ta vakcinacija suštinski najbitnija. Samo što je očigledno potrebno jedan proces vremenski da se stekne i uverenje i ubeđenje, a posle toga i da se sprovede vakcinacija, jer nažalost, imamo ozbiljne otpore po tom pitanju. A zbog čega imamo ozbiljne otpore po tom pitanju? Šta je problem? Otpore imamo zbog jedne skepse koja je antivakcinalnog ambijenta koji je zaista stvoren kod nas. Mislim, govorim sad o našoj situaciji. S druge strane, i u svetu je poznato da se pojavio antivakcinalni pokret. Da, to je bilo za MMR vakcinu. Ono što jeste za MMR prvenstveno, međutim, ja to obično kažem za bilo koju vakcinu. Kod nas je to počelo sa vakcinacijom protiv pandemijskog gripa. Kada krene nepoverenje u bilo koju vakcinu, ona se prenosi i sve ostale. Ovde u ovom slučaju, kad je HPV vakcina u pitanju, to je zaista potpuno besmisleno, zato što je spadao u red najbezbednijih vakcina po svim podacima koje trenutno postoje. Znači, vi imate situaciju da otprilike, to je na 35 miliona, je bilo nešto preko 16 ili 18 hiljada, da ne govorim sad, bilo je zabeleženih reakcija, što je otprilike 1 na 1000 i čak više. I ako uzmete da je 77% od toga su lokalne reakcije i da je glavna reakcija eventualno bila glavobolja ili ono što se dešavalo kod dece kad se skupe, pa bilo padanje u nesvest, prvenstveno od da kažem, straha i prenošenja nekih histeričnih reakcija. Nemate neke ozbiljne reakcije na HPV vakcinu. Tako da je... Znamo da i čovečiji humani papiloma virus, dakle, prenosi se seksualnim putem. Dakle, stoga vakcinacija je važna kao preventivna mera, ne samo za pojedinca, nego za čitavu zajednicu. To i jeste suština sve vakcinacije, je da se stvori barijera prenosivosti. Čim se prvo humani papiloma virus se javlja isključivo kod ljudi. Znači, nemate... kao recimo kod gripa da se javlja i kod ptica i kod raznih životinja. Ovo je virus koji se prenosi isključivo među ljudima. Prema tome, vi ako obezbedite imunitet ogromnoj populaciji, vi zaustavljate prenos virusa. Tako da u tom kolektivnom imunitetu imate smanjenu cirkulaciju tog virusa i apsolutno smanjenu mogućnost dugotrajnog zaražavanja. Jer ovdje nije pitanje jednokratnog zaražavanja koje može da se desi, nego takozvano persistentne infekcije koja se kasnije pretvara u ono što se zovu displazije. To su te prekancerozne legije, CIN1, CIN2, CIN3 je praktično već karcinom. Tako da je primarna prevencija sa HPV vakcinom nešto što nema premca. Da, evo Marija, vi da ste dobili tu vakcinu, možda vam se ne bi desilo da dobijete rak grlića materice. Kada je vama dijagnostikovan rak grlića materice? Ja sam imala rak pre 2 godine, ali zaista moram da kažem da postoji taj problem i u lekarskoj zajednici, zato što sam ja znala da vakcina postoji. Želela sam da je primim, ali su lekarke sa kojima sam tada komunicirala bile skeptične zato što je vakcina bila nova, zato što nije bilo još dovoljno dokaza. I čula sam da se ta priča često ponavlja. Ali a kada ste vi to htjeli da primite? Pre nego što vam je dijagnostikovano? Naravno da da, pre nego da. Davno pre, kada se vakcina pojavila, ja sam počela da se informišem o tome zato što sam imala neke prijateljice u Americi koje su tu vakcinu primile i tako dalje. I sad dolazimo do tog problema da niko zapravo neće da potpiše zvanično da smatra da je ta vakcina, hajde tako kažemo, problematična, nego je uglavnom to u nekim usmenim preporukama koje pacijentima naravno da znače. Dovoljno je da lekar kaže ja ne bih vakcinisao svoje dete ili ja to nikada ne bih primio i tako dalje. I onda se stvara taj neki strah i barijera ili možda svest. Pogotovo kad vam lekar kaže. Dakle, kad kaže ne bih vakcinisao, onda naravno da ćete vi poslušati lekara. Ali to je činjenica na koju ne može ja ne mogu da tužim te lekare. Jednostavno ne postoji nikakva lekarska komisija koja bi istražila šta lekari usmeno govore svojim pacijentima. Tako da negde moram da kažem da i lekari i stručnjaci doprinose toj opštoj skepsi i negde strahu od vakcina zato što ljudi ne žele ono što ne moraju. I često se govori zašto vakcina nije obavezna, a to je pitanje vrste te infekcije. Ja smatram da je najbolja moguća stvar da se ljudi zaštite u preporučenom vremenu, da zaštite svoju decu i da jednostavno vode brigu o sebi, a ne da ih država na to primorava. I jednostavno... Dobro, ali dakle, zašto ova vakcina nije, recimo, obavezna? Ako imamo podatke, jedna Australija koja već, oni su uradili istraživanje da od 2005. godine se prima ta vakcina, do 2015. godine prema tim podacima incidenca oboljevanja od raka grlića materice smanjena na 1,1%, što je svrstalo ovu zemlju kao zemlju na prvom mestu po uspehu u borbi protiv raka grlića materice. Zašto onda mi imamo ovakvu situaciju? Znate šta, tu treba reći da postoji iskustvo u svetu za zemlje koje su uvele odmah obaveznu vakcinaciju. I ta iskustva su pokazala da nakon jednog skoka vakcinisanosti dolazi do pada. To je jedna stvar. Drugo, što se same struke epidemiološke tiče, ona nema nikakvu dilemu da ta vakcina treba bude za sve. Da li je obavezna, preporučena i kako mi to zovemo, to je manje bitno. Ali šta je bitno? Suština, pokušat ću da objasnim. Prvo, napravljen je ogroman iskorak kad je u zakon uvedena preporučena vakcinacija. Zašto? Zato što se još uvijek ne razume da je ona obavezna da se preporučuje. Znači, još ovo što smo sada čuli je nešto što je protiv zakona. To što to još uvijek nije sagledano kako da se to prati i da se gleda, to je drugo pitanje. Međutim, to je relativno skora stvar i znate kako, ovdje je glavna preporuka da je vakcinacija se vrši između 9. i 13. godine, a uzeto je da bi to bili 6. razredi osnovne škole gdje bi to trebalo da se i priče i da se drže i predavanja roditeljima, pa da se oni odlučuju. Kroz te pilot studije koje su prošle, to je interes roditelja prilično visok, bliziše čak i 60%, što nije malo kad je HPV vakcina. Međutim, u realizaciji, kada je ta vakcina bila dostupna, to je više od 3 puta manje. Što znači da treba puno raditi. Dakle, potrebna je edukacija ne samo roditelja, nego i lekara. Normalno. Treba puno raditi na raznim nivoima, jer sve se razvija, tako se razvija i vakcinologija i neko ako misli da će sve da ide na beta, gama, noža, tako da je istovremeno prevenciju da stoji, to jednostavno nije tako. Jer da bi imali, da bi ova vakcina bila, kako da kažem, delotvorna, zapravo potrebna je masovnost. To je krajnja suština. Da bi došli do te masovnosti, prvo treba da se stvori jedan ambijent poverenja i da se vrati znanje koje ide jako brzo, razvoj vakcinologije ide jako brzo, lekari koji to ne prate, ne mogu to da znaju. Jednostavno ne mogu da znaju. To znači jako puno treba raditi da se dopre do samih lekara. Ja se nadam da će proces da se ubrza. To je jednostavno jedini pravi način i da se brže dođe do primjene ove vakcine, a ne da postoje toliko prepreka koje zaista smo svesni. Prvo, u zakonskoj regulativi, recimo, preporučene ne finansira fond i to je jednostavno činjenica. Mora to da se prevaziđe odgovarajućim programima. Ti programi, kad se prvo pitanje koliko treba vakcina, ta vakcina nije jeftina. Tako da postoji niz... Ne, postoji niz pitanja. Ja kad sam rekla da ću raditi tu temu, znate koliko pitanja su meni ljudi postavljali šta vama da postavim kao pitanje u smislu kako da se nabavi vakcina, koliko ona košta, da li je jedna dovoljna, šta znači kako da se transportuje vakcina. Ima onih pedijatara koji prosto ne znaju odakle ta vakcina roditelju pa ne žele da daju detetu vakcinu. Dakle, sve su to neke nedoumice i pitanja sa pravom postavljena. To jesu pitanja s pravom postavljena. Odmah da vam kažem, moj stav je ovo lično. Da jednostavno, ako se ima volje, sve te probleme mogu, svi ti problemi mogu da se razreše. Dakle, samo donošenje vakcina, prenošenje i tako dalje, jasna su pravila u medicini. Ako neko nabavlja vakcinu, onda je apoteka ili bilo koja organizacija koja nabavlja tu vakcinu dužna da ta vakcina stigne do lekara u takozvanom hladnom lancu. Nije pacijent. To je jako važno. Zašto? Zato što mi kažemo preporučena vakcinacija, a praktično nemamo razrešenje kako da se ona sprovodi. Da, to, upravo to. Evo, ja sad predlažem da uključimo, idemo sad u Beogradskog Sava centra, tamo je doktor Srđa Janković, imunolog Univerzitetske dečije klinike u Tiršovoj. Doktore, dobro jutro i hvala vam što govorite za Novi dan. Dakle, hajde evo i vas da pitam, koje bolesti sve sprečava HPV vakcina? Pa pre svega karcinom grlića materice i sve one lezije koje mu prethode. Dakle, erozije i displazije. Međutim, sprečava još nekoliko vrsta raka koji obuhvata genitalne organe kako ženskog, tako i muškog pola, a također u izvesnoj meri i karcinome usne duplje. Tako da je širok dijapazon oblika raka koji možemo da sprečimo ovom vakcinom. Država, dakle, jeste prepoznala imunizaciju kao najefikasniju zaštitu od HPV-a, vakcina koja je uvrštena u pravilnik kao preporučena, ne i obavezna. Mi smo sada razgovarali sa doktorom Konom, ali zašto nije obavezna? Kako je vaše mišljenje? Pa, sa stanovišta struke, a to je stanovište sa koga ja jedino želim i mogu da govorim, preporuka je jednako jaka, bez obzira da li postoji zakonska prinuda. Zakonska prinuda jeste mera kojom država štiti obuhvat, a time i narodno zdravlje. Ali stručna preporuka da je za to narodno zdravlje dobro da se sprovede ta vakcinacija nije ništa slabija u slučaju preporučene vakcinacije nego u slučaju obavezne. Problem je što se to tako ne shvata i kao što je rekao dr. Kon, ja se priključujem tome, potrebno je izgraditi klimu poverenja i potrebno je da se prepozna ne samo od strane nadležnih u državi, što jeste prepoznato, nego i od društvene zajednice, da je ono što lekari preporučuju destilat naučnih saznanja koja su usmerena na dobrobit i pojedinca i lokalne zajednice i društva u celini, kako na našem nacionalnom nivou, tako i na globalnom nivou, jer bolesti ne poznaju nikakve granice, kao što znamo, zarazne bolesti pogotovo. Tako da ja bih i za tog preporučena stavio jednu možda fusnotu, da to jeste najbolja preporuka koju lekari sveta, lekari koji se time bave, dakle ne neka interesna grupacija, nego baš naprotiv, koju struka u celini otelovljena u referentnim telima kao što je Svjetska zdravstvena organizacija, može da ponudi svakoj osobi da bi je najbolje posavjetovala kako da zaštiti svoje zdravlje. Ako tako shvatamo preporučenu vakcinaciju, onda to što nije obavezna, već nema tu konotaciju da je ta vakcina zbog toga manje važna ili manje potrebna ili manje proverena, jer to naravno ne bi bilo istina. Ove vakcine, dakle, preporučene su i za dečake i za devojčice. Kada je najbolje da se daju te vakcine? Da li može i u kasnijim godinama da se dobije vakcina? Može, ali važno je da svaka osoba dobije vakcinu pre nego što se sretne sa onim tipovima čovečijeg papiloma virusa koje vakcina treba da spreči. Neće ih naknadno uništiti, dakle, vakcina deluje samo preventivno, ne deluje kurativno, ona ne može da leči, pa je zbog toga važno što ranije. Naravno, vakcina je registrovana počev od 9. godine, pre toga nisu rađene ispitivanja, niti ima potrebe za nečim sličnim. To ne znači da svi treba da se vakcinišu sa tačno 9 godina, većina zemalja vakciniše sistematski u 12. godini, a veoma je važno da se shvati da su u pitanju i dečaci i devojčice, jer pre svega, to su dva razloga. Prvo, pomenuo sam da i kod muškog pola, iako su ređi, postoje karcinomi koje izaziva ovaj virus i koje vakcinacija može da spreči. Drugi, jednako važan razlog je naravno kolektivni imunitet. Vakcinisana muška osoba neće preneti ovu, pre svega, polno prenosivu bolest svojim partnerkama i time će zaštititi i svoju okolinu i celu zajednicu. Doktore, dakle, da li mogu da dobiju vakcinu i osobe koje su se zarazile virusom? One imaju donekle svrhu da prime vakcinu toliko što ona štiti od više tipova. Pa ako nisu zaraženi svim tipovima, a to je retko ipak, naročito kada su u pitanju vakcine koje su usmerene protiv većeg broja tipova kao što je devetovalentna vakcina, ima smisla da je prima i naknadno zbog ovih ostalih tipova. Ali to je učinak vakcine naravno mnogo manji. Više očekujemo od nje ako je prime osobe koje nikada u životu nisu srele čovečiji papiloma virus, a ideja je da ove tipove koji izazivaju rak, bar najveći deo njih, nikada i nesretno, odnosno da se nikada njima ne zaraze. Kako roditelji mogu da nabave vakcinu? Nažalost, tu ima nedorečenosti neke u sistemu. Ja kao predstavnik struke i kao član inicijative koju je pokrenulo Udruženje Roditelj mogu samo da apelujem na sve koji o tome odlučuju i utiču da se taj put pojednostavi i učini jasnijim. U ovom trenutku roditelji to čine na svoju inicijativu. Dakle, sami nabavljaju vakcinu i sami traže doktora koji je voljan. To znači da je na lekaru u ovom trenutku samo da objasni roditelju da je vakcina potrebna, da je vakcina blagotvorna, bezbedna i da je to dobar savjet da se primi. Nakon toga roditelji sami pitaju apoteke gde ima vakcine i sami u svom domu zdravlja dogovaraju da li doktor može ili ne može, o čemu postoje različita tumačenja, nažalost. On može da da vakcinu i neki domovi zdravlja ne žele da daju vakcine koje nisu trebovane u tom domu zdravlja i tu imamo jedno vrzino kolo koje bih ja, kao i svi drugi lekari kojima je narodno zdravlje na duši, vrlo voleo, više nego mnogo voleo da vidim da se što pre raščisti. Dakle, onda šta nam je garant da će pedijatar dati vakcinu ako se ne zna, recimo, kako je transportovana vakcina? Dakle, koliko je jasno regulisan način procedure i distribucije vakcine kao i njeno davanje? Najbolji garant bilo bi da se dopuni pravilnik koji je po tom pitanju nedorečen i mi se svi zalažemo da se to učini u najkraćem mogućem roku. Dobro, dakle, imamo tu još nedoumice. Do tada je, bojim se, sve prepušteno u ličnoj inicijativi. To je sve što bih znao da kažem. Nažalost, to mi je baš moja uža oblast. Ne bih znao tačnu tržišnu cenu, time se bave farmakoekonomisti, ali u svakom slučaju, nažalost, nije jeftina i sasvim sigurno bilo argumenta da se razmisli o tome da država obezbedi bar deo sredstava, ali to je sasvim neka druga tema. Kada pričamo o vrednosti same vakcine, tu su stvari potpuno nedvosmislene i jasne. Kada pričamo o organizacionim, tehničkim pitanjima, pa i finansijskim, tu već dolazimo na teren gde može i treba da se vode razgovori i ja želim te razgovore da dodatno i podstaknem. Dobro, a ko treba da nam da te odgovore? Dakle, mi pričamo sada o vakcini koja kažemo da je važna, da smanjuje HPV virus i tako dalje, ali sada o ovim ključnim stvarima, sad roditelj koji gleda ovu emisiju i koji kaže evo ja želim da dam vakcinu svom detetu, na koji način? Dakle, kako će to sve o čemu mi ovo danas pričamo sprovesti u delo? Za to morate da pitate nekoga ko ima zvaničnu funkciju u zdravstvenom sistemu. Ja kao stručnjak mogu samo da jemčim da struka stoji iza vakcinacije kao delotvorne i bezbedne i kao dobre odluke i da je ta preporuka 100% stručno utemeljena i validna. I mogu da se zalažem da se pojednostavi i olakša, kao stručnjak da se zalažem da se pojednostavi i olakša put građana do vakcine. Za sve drugo jednostavno ja nažalost ne mogu kao lično da vam pružim odgovor. Hvala vam, doktore, na ovom uključenju. Evo da nastavimo razgovor. Dakle, zaista što se tiče tih tehničkih stvari, postoje problemi. Postoje problemi, ja moram da kažem iz svog ličnog iskustva. Moguće je zaštititi se kada smo imali HPV i on je odstranjen iz našeg tela intervencijom, operacijom u mom slučaju. Jer mene je jako zanimalo da li ja sad mogu ponovo da se zarazim i ponovo da prolazim kroz nešto slično. Šta su vam rekli? Rekli su mi da svako ko može da se zarazi, može i da se zaštiti. U tom smislu, ja sam uradila test, nemam HPV, ja sada mogu da se vakcinišem. Mesta na kojima mogu da se vakcinišem u Beogradu su Gradski zavod za zaštitu zdravlja, klinike, pojedine privatne klinike. Mi za sada još to nemamo u domovima zdravlja, nemamo u pedijatrijskim ustanovama, pedijatri o tome ne govore. Najčešće ćete čuti da o tome govore imunolozi ili ginekolozi, ali one nisu ključni stručnjaci za period kada je najznačajnije primiti vakcinu, odnosno pre početka intimnih odnosa. I moram da kažem da je jako, jako bitno reći da proširimo tu priču o seksualnim odnosima na sve vrste intimnog kontakta u regijama koje su podložne virusu. Taj virus nije sistemski, ne kreće se kroz celo telo, nego samo u određenim vrstama sluzokože. Tako da ja apelujem da se svi informišu na zvaničnim kako da kažem, mjestima, čak i ako govorimo o internetu, jer postoji taj jako veliki problem, a taj problem je vezan za IT i za optimizaciju pretraživača, gdje ćete uvek naći na prvim mjestima Google-a neke, kako bih rekla, neproverene informacije, informacije iz novina i tako dalje. A zato tu treba biti pažljivi kada se ljudi informišu, da se ne informišu na taj način, nego sa svojim lekarom. A opet sa druge strane lekar treba da bude taj koji je edukovan, koji zna da odgovori na sva ova pitanja. Sada postavljam pitanje, evo, da li ima te vakcine, ne znam, sada u privatnim klinikama? U nekima da. U nekima da. Vidite, nažalost nismo mogli da čujete, da, i meni je žao. Doktora Jankovića, ali nešto smo načuli. Dakle, jeste taj problem operativnosti. I to je jako veliki problem. On jako puno koči. Dakle, dostupnost vakcine je pod 1. Što to znači? Ako mi nemamo sistem koji je obezbedio efikasnost u davanju, mi moramo da se potrudimo da ga imamo. Ja, kad kažem dobre volje je potrebno, to je Gradski zavod za javno zdravlje je pokazao dobru volju, boga mi, od kad se pojavila vakcina. Znači, od samog trenutka je dao mogućnost da eventualno, ako neko nabavi, da se onda iskontroliše taj hladan lanac, da li je to doneseno kako treba i da se ta vakcina da. Postoji jedan deo u programu i pravilniku koji apsolutno stoji i na mestu je da ne može da se, ako neko donese u vakcinu u ruci ili u džepu, da se to tretira kao ispravna vakcina. Dobro, hajde nam objasnite šta znači taj hladan lanac. Hladan lanac je da se vakcina čuva na temperaturi od 2 do 8 stepeni, da se to striktno radi. Recimo u Gradskom zavodu mi imamo na svakih 15 minuta. Znači, na svakih 15 minuta se meri temperatura, logerom se to prati, možete da vidite na kompjuteru tačno koja je temperatura bila. Imate alarmni sistem koji aktivira ne samo mobilni telefon našeg glavnog tehničara, nego ima i zvučni signal oko toga. To je taj hladan lanac. Kada toga nema takvog sistema kao što ima Gradski zavod, onda je to u apoteci 3 do 4 puta merenje temperature, beleženje te temperature, vođenje evidencije o tome. Zašto? Zato što taj hladan lanac obezbeđuje da je ta vakcina efikasna, efektivna i to je suština. Dobro, dakle, roditelj koji nabavi vakcinu može dođe kod vas, vi ćete proveriti. On prvo treba da se javi. U Gradski zavod. Pazite, Novi Sad je to rešio drugačije. On ima jedan dom zdravlja, ima apoteku u blizini svog doma zdravlja. I napravljen je dogovor sa tom apotekom da u hladnom lancu, znači da se donosi ta vakcina koja je već kupljena. Prema tome... Onda svi u Novi Sad idemo. Ne, ali hoću da vam kažem, sistem nije do kraja sve izregulisuje. Jer, pazite, organizacione stvari ne možete precrtati. Meni je apoteka, recimo, preko puta u Gradskom zavodu. Prema tome, nekome nije. Imate mesta po Srbiji gde će da pređe i 20 km za jednu apoteku. Prema tome, svako mora da se organizuje na sva pravila, uzusi ponašanja su takvi da je apoteka, to je farmaceutski struka, je dužna da, kad to se kaže ad manum medici, znači da u ruke lekara dostavi vakcinu, da je ona odgovorna za transport te vakcine. To ja objašnjam i moj lični stav po tome je potpuno jasan, da jednostavno nema nekih preteranih razloga za brigu, ali treba pustiti da je svako svoju odgovornost ponese. S druge strane, što je jako još mnogo bolje i korektnije, da sve preporučene vakcine isto se distribuiraju domovima zdravlja, ali tu opet nije razrešeno pitanje centralizovane... A to treba da razreši Ministarstvo zdravlja? Ne, to je centralizovana nabavka. To bi onda trebalo da se raspisuju tenderi kao što se raspisuju za ove obavezne vakcinacije dece. Ako bi to bila... Zato fond ima, da kažem, taj stav da... I to je sad već zakon. Neobavezne vakcine plaća pacijent. Predlog struke je da bilo da može da plaća i država, nije to prošlo. Na tome tu mora da se ujednači da bi sistem baš onako funkcionisao, ali kako svi očekujemo. Međutim, tu treba shvatiti da postoji otpor. Vi ne možete, kao i, mislim da ja sad ne pominjem grip jer bi ušli u drugu temu, ne možete sada nabaviti za svu decu od 12 godina, recimo, jer ostaće neiskorišćeno 70%. To je ekstremno skupa vakcina, to je bilo potpuno neprikladno i bacanje. Prema tome, proces toga će svakako ići dalje postupno. Ali imamo sistem, znači definitivno imamo sistem, samo mora da proradi. Pa evo, ja se nadam da će proraditi, s obzirom da vakcinacija gradi imunitet i samim tim se, da ne pričamo o smanjenju troškova i lečenja i kasnije i tako dalje, ovo bi zaista vrlo, vrlo značilo. Hvala mnogo što ste bili gosti Novog dana. Bila je naša tema jutra, ostanite uz Novi dan.